Gde ste kučići? A? Dobar dan, dobar dan. Dobrodošli, dragi prijatelji. Odmor za doček. Doček je fantastičan. Da, da. Joca Adamo, moje omiljeno TV lice iz detinjstva. Hvala lepo i vi ste moje omiljeno. Cenim jako vaše emisije po sadržaju, po gostima, po koncept, mislim, za Danska. Početak, za komplimente smo dali jedno drugom po tri bambija. Je li to u redu? Tri bambija dosta. Tri bambija maksimum, dosta. Podad. Hvala što izvolite, ste nas primili da. U vašoj kući. Izvolite, uđite. Hvala. E, izvolite. Tamara, je li da? Tamara, drago mi je. Tanja. Moja starija čerka Tamara. Marina je opravdano odsutna, rekli ste. Opravdano jeste. Marina je isto iz muzičke industrije. Ona je, Tamara je dirigent, profesor. Mm-hmm. I šta sve, a Marina je diplomirala kompozicije. Muzički tobogan će ostati u pamćenju svih generacija koje su gledale, jer ste nekako sad i kao, kako da kažem, kao predanje o dobrom televizijskom sadržaju prenosi sve vreme. Kako je uopšte došlo do ideje da se napravi muzički tobogan? Vidite, naše zadovoljstvo, na ponos i minje kojeg nema sad sa nama, jer garant bi doputo iz Beograda da sedi pored mene. Minja subota, on je bio, pa, da, o, pa da. Mi smo bili ko nokati mese. Znači, bili smo jako, jedno 5 decenija smo bili saradnici. Ali ovaj, muzički tobogan je u udžbenicima na Pedagoškoj akademiji kao primer istaknut za obrazovno-zabavne emisije. Evo, Joce, u novogodišnjem raspoloženju. Zdravo, Minja. Joco, po izrazu lica, reklo bi se da imaš i neke stihove za mene, a? Ti si, Minja, toboganska maza. Ličiš mi na nekog Deda Mraza. Pazi ti njega, očekujem ja stihove. U tebi je, Joco, neka greška, sve mi više ličiš na Sneška. Ja sam se bavio organizacijom, postavljanjem programa, a Minja, kako on kaže, sam obuče odelo i to promoviše. I to se jedno s drugim ima veze i nerazdvojivo je. Verovatno vam je bilo najteže kad su vas, uprkos toj dugoj i uspešnoj karijeri kompozitora i dirigente i muzičara, naterali da budete pevač. A natereo vas je ni manje ni više nego vaš sugrađanin Đorđe Balašević. Kako se danas sećate tog muzičkog tobogana u kome ste zapevali? Prosto je spontano to bilo, da ja ne budem samo onaj dirigent, znači ja nisam ni imao frak, ja sam imao uniformu orkestarsku. Ne izdvajam se od njih. E sad, moje ponašanje da je orkestar u žanru koji big band radi, dirigentu nema puno posla, ima jako mnogo dok pripremi. Onog momenta kad su mikrofoni uključeni i kad su kamere uključene, onda eventualno ako ima nekih zaustavljanja i tako, mala nekakav skretničar, ne moram ja tu sad da mlataram rukama i da učinimo malo ležernim, to ne može baš sa svim pevačima, ali Đole je bio jedan univerzalni igrač i sa njim on je bio baš za tako nešto dobar, zahvalan da to bude pravi show i tako je došla pesma, bila baš prava. Deca su je na probama odmah prihvatile i onda spontano smo svi zapevali. Ovo je bila svetska premijera malo pre, a ovo moje pevanje će isto biti neka vrsta svetske premijere u životu. U životu javno nisam zapeo. Moj komšija moj, odavde pa do Rume, veliko mi razume, ali ja to je bilo mnogo slatko. Jest. Ta muzikalnost, to vam je očigledno nasleđe. Vaša biografija kaže da je vaš tata bio samouki violinista. Je li tačno govorim? On je bio
samouk, ali je bio, mislim, ja sam rođen u Čoki, u Banatu. Roditelji su radili onom vinskom podrumu. Aha. Otac je bio bačvar, on je vodio računa o tim bačvama, a to je jedan podrum koga nema više. Sve to zamenjeno sa tim metalnim buradima. 7 ili 8 ulica ispod zemlje. Znači, uđete u jedno naselje buradi. Svaka, eto, on sa svojim saradnicima, šegrtima, majstorima održavao. A mama je bila, nije tada bilo laboratorija, pa da se dodaš ovo, da se doda ono. Dobro. Nego je bio jedan čikapišta, vincelir se to zvao, njegovo to zanimanje, ne znam kako to značenje, da li danas to postoji u vinarstvu, ali on je to probajući konstatovao da li je te godine nešto kiselije, da li je slađe, a mama je pomagala u tome, u negovanju vina, kako se to kaže. Shvatam da ste taj mašinski fakultet uradili da biste zadovoljili ono što su od vas roditelji očekivali. Da, to bi bila sramota da ovaj sina jedinca daju za muzikanta, je to. A ja sam voleo to, ne baš onda tamo kad sam bio u Čoki, nego kad sam iz Čoke prešao u muzičku školu. U Čoki sam imao nastavnika kod koga sam osnove dobio. On je bio penzionisani kapelnik, stigao iz Praga. Čeh, da, iz Praga. Čeh, jeste. I onda bio izuzetan, ali to se, on nije imao nastavni program, nego je teglio da što duže ima učenika. A nije imao nikog drugog osim mene. I onda ja to, tek kad sam prešao u muzičku školu u Sentu, onda sam se upisao svake godine u prvi, završavao drugi razred. Upisao sam se sljedeći u treći, završavao četvrti. Ubrzano školovanje. Ubrzanje, zato što sam ja već u prvi kad sam se upisao nadmašio one iz šestog. Ali znači nisam ja kupovao diplome kao na mega trendu, nego sam, prosto sam bio svirački i tako. I onda tu su bili školski koncerti, pa ta magija, ja se lepo obučem, pa publika, pa... Da, tada nisi mogao bilo kako da izađeš na koncert, morala je kravata da se nosi. Mora, i onda je on to krio u futroli da ne bi drugari vidjeli ovoj kutiji od violine. To je bilo kad sam došao u Novi Sad. Da. Majka ga ipak dala u Novi Sad, ipak se ulagalo u školu. Da, nije to bilo baš sramota svirati. Jest. Tamara, ali vi niste morali da idete na mašinstvo. Vaš tata je bio pun razumevanja kad je muzika bila vaš izbor. Pa nije to bilo, baš bilo jednostavno, zato što je znao koliko je težak hleb od toga i koliko je neizvesno. Ali je podržavao, ali negdje ipak gledao da mi pomogne ako se slučajno predim za nešto drugo i da mi objasni koliko je to teško. Znači, podržavao je, cijenio je moju želju, ali mi uvijek dočaravao svu neizvesnost te profesije. A šta danas radite? Dirigujete crkvenim horom? Jeste, da. Ja sam profesor u muzičkoj školi Isidor Bajić srednjoj. Imam simfonijski orkestar, ne više. To sam radila 20. godina, do pre dosta godina. Sad sam se potpuno odvojila od violine, pošto je dirigovanje postalo primarno, konačno. Omladinski orkestar, omladinski hor, potom crkveni hor Sveti Stefan Dečanski, koji je dosta poznati na koncertnom podijumu i po turnejama. I po izdavačkoj delatnosti radim dosta na istraživanju horske muzike, pogotovo pravoslavne duhovne muzike. Imam profesionalni ansambl Orfelin koji se bavi oratorijumskom muzikom. Kad sve stižete? Predsjednik sam jedan od osnivača Srpske horske asocijacije. To je ta energija koju mislim da sam od tate nasledila. Aha. Šta tata kaže kad dođe pa vidi kako dirigujete? Ili ima zamerke? Da, mama i tata su uvek bili najstrožiji kritičari. Nikad neće reći da je nešto dobro ako nije. Ali ako on kaže da je nešto lepo i dobro, onda ja znam da je to stvarno tako. Da vam kažem, ja hor, pisao sam ja i uz orkestar i hor i sve to ono, ali uz maršan latinta, junačkoga sina. Znači, kome to može da se svidi? To je militantna muzika, raz, dva, tri. Znači, i onda... Asocijacija na horma bila. Da, da, da. I onda odem ja... Nije volao, da. Odem ja, pa čerka mi je, pa i prvi koncert i... Moram preživeti horsku muziku, je li to? Nisam ja na probe ne išao, nego odem. Ja čujem interpretaciju. Znači, tu je 40 solistaka. Znači, kao da je neko naučio solistički sa interpretacijom i onda copy-paste puta 40 ili koliko članova.
onako... Zanimljivo gledati. Ja čujem dinamiku, ja čujem interpretaciju, čujem malo ubrzanje, malo usporavanje i od tada za mene je hor zakon. To je velika umetnost. Ali sad kad spominjete vojnu muziku, militantnu muziku i tako, moram da se vratim na jednu od vaših najčuvenijih, dakle, mislim na svakako najizvođenijih kompozicija, Hej vojnici, vazduhoplovci. Tako je. Ali je zanimljivo da ste tu pisali i tekst. Ali je bilo... Jedini u životu. A kako se dogodilo da čovjek koji se bavi aranžmanima i muzikom napiše tekst i baš taj tekst koji je o vazduhoplovcima i vojnici? Pa vidite, ja sam bio potpuno... ne vojni tip i puška. Ja sam se bavio orkestrom u Somboru. U Somboru je služio vojsku. Da, tamo sam služio vojsku. I dobijem naredbu. Dolazio dan ratnog vazduhoplovstva. Dolazio je veliki general Viktor Bubanj. On je bio i vozač mlaznih aviona, pilot, svašta nešto. To su bili školovani kadrovi. I... ja dobijem zadatak da napišem inspirisan, koja je vojska, to je ono slobodarsko vojska. Pa ne znam, ja to nikad nisam pio. Kako to? Pa vojska, to na nadahnuće, mladi ljudi, sloboda, ovo, ono, i gotovo naređeno. Ja se setim u to vreme, nešto pre mog odlaska, bio je film Most na reci Kvaj. Dobri. I čuvena... tema, veliki svetski hit. I to me nekako inspirisalo da ima samo ritmičku podlogu, ali da pesma peva. Ali nemam teksta. Ja dobijem odrešeno, ima tu 5000 vojnika u garnizonu. Tu svi su se javili kad su dolazili da ovaj je pisac, ona je novinar, ona je ovo ono, da bi se izvukli od onih strojevih koraka, od svakodnevne vežbe. I ja dobijem da ja mobilišem da ljudi napišu stihove, ja samo komponujem. Kad sam ja dobijem, ma idi, ma koga to interesuje, ma ne interesuje. A meni odbrojavaju dani. Zakazan je datum proslave, dolaza generala, i razmišljam šta da napišem. Rakete, piloti, nisu to u garnizonu, su vazduhoplovci. Reč ne peva uopšte, nema veze. I vazduhoplovci, ne mogu da pokrenem pesmu. I onda se setim, u to vreme je bio zadatak muzičke produkcije, čiji sam ja bio šef tada, da napravimo brigadirske pesme u novim aranžmanima, je bila izgradnja autoputa Zagreb-Skoplje, ono, kako se to, Bratstvo jedinstvo, jeste. Da. I svaka druga je počela, hej brigade, hej, onako da bodri. I ja se sjetim, hej vojnici, vazduhoplovci, gotova pesma. U roku 10 minuta sam imao i muziku i tekst. I dobio je otpust od 20 dana. Nek motori snažni bruje, da se čuje gromki zvuk. Nek polete moćna krila u plave visine sad. Nek motori snažni bruje, da se čuje gromki zvuk. Nek polete moćna krila u plave visine sad. Hej vojnici, vazduhoplovci, velična krila naše armije, smelo napred uz komandanta, visina plavih ste branitelji vi. Kako je izgledalo kad ste bili u ulozi muzičara koje je trebalo malo da džemuje sa Louisom Armstrongom? To je istinita priča iz vašeg života. Mislim, ja sa njima pričam u kolima ekipi, ali vi znate da je Joca Damar svirao sa Armstrongom. Postoji fotografija jedna. Ima fotografija, da. Doduše, ja kao basista samo se ovoliko vidim iza njegovog krupnog plana. Ali tih 60-ih, kad je Louis Armstrong došao u Novi Sad, onda smo mi imali Dixieland band u Novom Sadu. U to vreme je Dixieland muzika bila popularna i to je muzika koja se svirala na igrankama. I mi
odlučimo da napravimo jednu muzičku numeru Pozdrav Sačmo. Welcome Sačmo, welcome Sačmo, tako. Inače, Dixieland muzika je par taktova teme i onda se improvizuje do kraja. U tom maniru mi njega dočekujemo u veliku dvoranu sajma, gde je koncert treba da bude, a on... I odmah tražio trubu da raspakuje. To nekom mu je nosio trubu, odmah je on to raspakao. Tru, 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 tru. Šteta što to nije današnje vreme, tu bi sad bila stotine fotografije da. Iz tog jednog trenutka, jel da? I onda, ali je veličanstveni, zaista, on, koji je on lik bio da zna samatere i odao nama počast što smo napisali muzičku temu njemu u čast. Eto, to je. Ali vi govorite o veličinama i s velikim poštovanjem o Armstrongu, a u stvari ste i sami kreirali brojna imena koja su danas poznata imena naše muzike. Neki od njih su prolazili kroz muzički tobogan, neki od njih su bili ljudi za koje ste pisali pesme, ali mnogi mogu da kažu da su njihove karijere nastale zahvaljujući Adamovu. Pa ima toga, stvarno, to je... Ceca Slavković, za kojom žalim što nije aktivnija na sceni, ona je jedan vrh interpretatorski, ona se odlučila valjda za koliko čujem za produkciju i tako nešto, za neki tihi posao. Ali ona je jednom prilikom, kad je bila na vrhu popularnosti, odgovorila na pitanje kako ste vi postali Ceca Slavković. Pa šta da vam kažem, Joca Adamov je u pravom trenutku bio na pravom mestu. Ko je još izvodio vaše pesme i ko su postale zvezde koje ste vi prepoznali? Pa vidite, ja sam se bavio pre tega, polazio sam od sebe. Ne mogu ja sad da uletim u tuđu baštu pa da uzem jednu Terezu Kesoviju i tako dalje. Ja sam u moje bašti imao Ljiljenu Petrović. Ovde u Novom Sadu. A ona se nije bila odredila ni za jednog kompozitora, nego često navraćala produkciju. I stalno vrvila od ideja. Stalno imala neke nove tekstove, nešto ono. Tako da sam ja pisao za nju i normalno slao i na te festivale, Beogradsko proleće, Opatija i šta sve. Nije bio to vreme. Ali sam osetio obavezu prema mladim pevačima koje sam ja negovao. Kad ti neko sa tvojom pesmom počne napravi karijeru u biografiji, će pisati da je počeo sa Jocom Adamovim i zahvaljujući njegovoj kompoziciji. To je za autora bitno da te spominju, da si žive u nekom dobu, da prenose to i dalje. Pa jedna od najlepših i najromantičnijih pesama je baš ta koju ste napisali za Ljiljanu Petrović. Ako se ikada budemo rastali, neka to ne bude sa suzama i tugom. Ako se ikada budemo rastali, neka to ne bude u proleće. Neka to ne bude u proleće. Neka to ne bude u proleće, to je jedno vreme kada su dugački nazivi bili u modi. Pa bilo je ono u dve rečenice. Leo Martin mi je pevao jednu, ne mogu, nikada nećemo zaboraviti ovo i ono, ne znam, ja ne mogu da zapamtim. Malo kraća, ali dugački naziv, malo reči treba kad se voli, to je pevala i Ljilja, a pevala i Gabi Novak. Govorili su da sam gazda, to ima izraz u muzici, da neko ko je šef nečega, on je gazda. Mene su u Big Bandu zvali, oslovljavali sa gazda. Neka vrsta gazde, glavnog. Znači, mogao sam, komandovao sam, imao sam na raspolaganju, da ne govorim ružne reči, komandovao. Imao sam Studio M, imao sam orkestar, imao sam budžet, imao sam saradnike. Znači, mogu da kreiram šta god. When I fall in love,
pije čudo jednom. Glumac, glumac, čas će polje nepregledno. Jo sam lati rukama, na ivici katastrofe, pevači na mukama. Niko ne zna svoje strofe, kad si tužan, kad zagusti, stisni dugme pa se spusti. Ole, gore, dole, ima jedan toboga, što kroz zvezde vijuga, jedan toboga. Onda sam napravio i ovaj seriju sa Jocom Ristićem, smo razvili jednu lepu saradnju, on naginjao Novom Sadu, voleo je da dolazi i on je inicirao da napravim televizijsku seriju Muzički klub. To je bilo zato što iako smo blizu Beogradu, ali smo daleko, sva štampa revijalna, novine koje se čitaju na prostoru Jugoslavije je bila u Beogradu, Zagrebu ili Ljubljani. Da se mi nekako proguramo, moramo napraviti emisiju koja ulazi u sastav JRT-a, da nas svi gledaju. To se dopalo uredništvo Jugoslovenske radio televizije i tu je Balašević prvo sa Žetvom krenuo u Razdeljak te ljubim. I to je razvalio. Ali tu ima slatka priča kako ste Đoleta čekali da snimate. Da, Đole je voleo da piše stihove i voleo je muziku. On je na neki način bio u toj materiji od rane mladosti. Ali iznad svega je voleo fudbal, mali fudbal. I ako se zakaže makar lokalno nešto, utakmice tamo sa društvom, nekim svojim s kojim se on družio, nema šanse da on to žrtvuje da dođe da otpeo neku pesmu. Vi ste se setili da mora da je na malom fudbalu, da zato nije došao na snimanje. Da, jeste. I šta to mi, malo vežbajte, ja sam ih natjerao da malo bolje naštimaju gitare, da napravimo probni snimak. Ono vreme nije bilo ono silnih sinhronizacija. Stane tu te... Od početka do kraja. Pred mikrofon i 3-4 skreni. Tako. Mora da su i vaše sećanje potpuno čarobne. Kroz vašu kuću su prolazili različiti ljudi. Sećam se, išla sam kao srednjoškolka. Na Hvaru smo imali kuću i sad trebalo da idem sa Ostrva u Istru na neko malo mesto Grožnja na neki seminar. I bilo je kao u Splitu presedam na neki drugi prevoz i kao ako bude problema javi se Čika Oliveru. A Oliver Dragović je bio Čika Oliver. Imala sam telefon njegov, nije bilo problema, ali mislim, prosto zahvaljujući Muzičkom tobogu, ono i svim tim festivalima su nam sve zvezde te kvalitetne zabavne muzike tog vremena prolazili kroz kuću. On je jeo ručak koji je kod mene kod kuće koje mama Juliška mu je skuvala. Velika mala deca imaju veliko srce, a male, male želje, a tihe, tihe snove. Velika mala deca uče na pamet sunce, tu toplu letnju pesmu koja se ljubav zove. Velika i mala deca poletela u nebesa, sa nebesa, sa nebesa prosula milion zvezda. To sad kad pominjemo ta vremena, nekim ljudima i nekim novim klincima koji su odrastali u zemlji posle rata, to je neverovatno. Neverovatne su tiraži na Eksiju prostoru. Neverovatne su i ta prijateljstva da date detetu telefon Olivera Dragojevića, mega zvezde, da se javi ako nešto zatreba. Nedavno ste dali jedan dobar intervju u kome ste napravili, rekli izraz pocepana, pre nego što se zemlja pocepala.
Yes. Ova pocepana zemlja meni izgleda drugačije iz ove vizure. Jeste mogli u najluđim snovima da očekujete ovakav rasplet u vreme dok ste pisali Hej vojnici vazduhoplovci? Pazite, nešto je nagoveštavalo, ali meni je ta Jugoslavija delovala tako čvrsto, a nisam ja sedao u kabinetu. Ja sam hodao po Jugoslaviji na nedeljnom nivou. Malo čas sam u Zagrebu, čas u Ljubljani, čas sam onamo. Nama koji smo bili u prvoj ligi muzičke industrije, je i ona Jugoslavija mala bila. I kad se to sve izdešavalo, desilo se nešto da su javili se meni i sa, još smo bili pod embargom Miloševića ovo vreme. I javi mi se jedan prijatelj koga nisam čuo, ne znam ni otkako, malo sam ga i pozaboravljao. Zove mene da dođem kod njega na festival i da dovedem pevačicu neko, ili pevača vokalnog solistu. Ako imam nekog na jeziku nacionalnih manjina, još bolje. Ako je šta god, samo da dođem. Ja sam uklavirio da je bila želja nekih ljudi koji su iz tog mog sveta da se pokrenu, a ne mogu da dobiju novaca za realizaciju ako to nije internacionalno, ako nije više tu. Producent. I mene nisu hteli da puste od kuće. Žena, po prijatelju, ti normalan. Pa ubit ćete tamo, razbit ćete, a ja taman kupio novi Audi, neki četvorku. I da odeš tamo, razbit ćete ovo, ono. Ne, ja pa nisam ja nikog uvredio, nisam ja ni nacionalističke pesme, ni pisao, ni peo, ni svirao. Šta mi mogu, mislim, stane ako zaustaje policija, pitanje, odgovor, ne, nikakav problem. I bilo je, zaustavi me kontrola. I gleda čovjek moj pasoš i kaže, jeste vi onaj Joco, kaže on meni. Ja kažem, ako mislite na falš tonove i na muziku, onda sam ja taj. A gdje vam je Minja? Kaže, eto ga, živi zdrav u Beogradu. Izvolite, hvala vam što ste nam uljepčali djetinjstvo. To je bilo na putu do Zenice. Kako to le? Nikakav problem, ja nisam. Ima jedna interesantna anegdota isto od pre par godina. Znači, već u 21. veku moj prijatelj i kolega koji je koncertmajstor u Operi Srpskog narodnog pozorišta prijatno je bio u Zagrebu. I na semaforu staje sa novosadskom registracijom kolima i kako stoji na semaforu, vozač vozili za njega, prilazi mu, izlazi iz svojih kola, prilazi, kuca na prozor, on otvara, kaže, vi ste iz Novog Sada, vidim registraciju, kaže, da, samo mi recite jednu stvar, jer živi od sada, damo. Pozdravite ga, da. Kao pozdravite ga, ništa. Ovo kaže, da, jeste. A Marine i vi morate da ste imale čarovno detinjstvo u kome tata nije stizao na roditeljske sastanke, no, mama, ali mama Nataša došao je sve. Došao jednom i nije znao koji smo razred. Nije znao koju učionicu treba da ode, pošto su ga pitali. Nije se time bavio mnogo, ali uvijek bio podrška. Tako da, negde iz pozadine, koje pratio sam. Ali je to bilo i odrastanje u kome se učilo zapravo šta je kvalitetna muzika, šta je šund, šta se ne sluša. Da, da. Sve ovo protiv čega je Joca i danas. Da, ja sam bila društveni tip ovako i onda ceo razred u osnovnoj školi neko išao na koncert neke, čak i tada, šund muzike. I onda kada je to video, onda je sa Čika Vitomir Simurdić je bio tada urednik u radio, bavio se ozbiljno rock muzikom. Sećam se te kasete, mislim da je negde još uvijek imam. On je nedeljama snimao pažljivo primere rock muzike, dakle istorija roka. I tu kasetu sam ja volila da slušam, ja sam je zavolila kroz to, naravno, tada sam mogla to da upoznam. Znači, jako se brinuo o tome da se sluša dobra muzika i da sve treba da se čuje, ali da se zna šta je dobro. Pa, vreme u kome ste stasavali je bilo vreme u kome su posle neki novi klinci kojima vi predajete počinjali da slušaju još gore note od tih. Da, ja sad držim predavanja na tu temu, da. To je to sad već socijalni problem, ne samo muzički. A kako se uopšte stigne do toga da ste nekim novim generacijama kaže ovo je stvarno, ovo nema veze sa muzikom, ovaj turbo folk je zapravo nešto što šteti ušima, a ne godi. Da, dosta toga iz porodice ide, dakle ono kao što sam ja slušala, da tako i napominjem da smo slušali, recimo, pošto se tata bavio zabavnom muzikom, a klasičnu muziku smo često slušali isto u nekim džez i zabavnim aranžmanima. E sad, ako deca kod kuće slušaju, ja imam učenike koji, recimo, završavaju srednju muzičku školu i vi na maturskoj večer imate samo turbo folk. I to je jedan problem koji je gorući. Ja se borim, ali opet i meni dođu djaci koji su odlični, koji se spremaju dalje za muzičke studije, koji kažu, ali cijela moja porodica to sluša.
Znači, ja nisam rešila taj problem, nažalost, to mi je jedna od misija koju tek treba da uradim i to je zaista došlo do nekog usijanja, taj problem. Joci, imao fenomenalnu rečenicu. U nekom intervju ste rekli da se to ne zove turbo folk, nego... Agropop. To je meni rekao moj prijatelj Slovenac koji onako, oni vole da popiju, vole da se šale. Onaj vaš agropop kaže, to je ljuta mašina. Yes. Tako nešto. Yes. Tako, nismo mi protiv narodne muzike. Ja volim da slušam Narodni orkestar Radio Beograda, naše tamburaše i tako dalje. Ja sam umetnički direktor bio 14 godina i svetskog tamburaškog Tamburica Festa. Tu sam u Svetskoj tamburaškoj asocijaciji. Imali smo nedavno 6. kongres. I sad je napisao je... Jedna mala tajna. Da. Napisao sam u ovoj COVID periodu jedan tamburaški mjuzikl. To je prvi tamburaški mjuzikl na svetu. Niko do sada to nije uradio. To će doći na realizaciju u narednom periodu. I to je rađeno na bazi muzičke baštine. Nije kafanska muzika, lepa muzika, ali vuče na starogradsku varošku, ne na zabavnu. Pričat ćemo o tome sad kad izađemo malo u baštu. Ja se izvinjam, moram da idem na čase. Znam da morate da čekaju đaci. Moram da kažem blago svakom ocu koji ima ovakvu ćerku. Vi brinete o vašoj mami koja je, nažalost, bolesna. Da, bolesna, nepokretna, da. Brine i o Maksimu. Ma i moj unuk 2 godine i 4,5 meseca, a obožavu tetka i zakon. Pa čekajte, kako je rekao Duško Radović, ko nema tetku, taj nije imao detinjstvo. Eto, da. Trudimo se. A ja moram još da kažem da ove dve kuće koje su nas dočekale su kuće iz azila. Znači, preporuka svakom da ode do azila. Apsolutno, da. Neverovatna ljubav i privrženost i nestašluci koji vam uveseljavaju dan. Palo inje, pao sneg, tako se zove mjuzikl. Bravo. A ovo je ono što najviše volite u kući, jel? Pa to mi je opuštanje. Ja sam i hobista. Imam u garaži alate koje mnoge radionice majstorske nemaju. Stvarno? Pa da, puno se putovali, gde god nešto vidim ja kupim. A ovde sve što god vidite, svaki komad sam ja svojom rukom zasadio. I volim da radim sve ono kad mi kažu da tako ne treba da se radi. Onda ja uživam da uradim kako ne treba, a da to uspe. Ovo ogromno drvo prelepo je. To je bio prutić kad sam ja pre 20 godina. Stvarno? Ovo je, to je ta neka šljiva, šta ja znam. Crvena. Crvena, da. Ja volim da vidim nešto što nastaje. Volim da stavim seme, da iz tog semena izađe biljka, da izađe plod i tako dalje. Kod mene majstor u kuću ne dolazi. Ja, sve sami radite? Ja, kad sam studirao mašinstvo, onda smo imali ferijalnu praksu. Dobro. Tamo smo učili švajsovanje, sve moguće te zarade na tim časovima. Ja imam švajs aparat, imam sve to, obradu drveta. Ćerku sam napravio u njenom bivšem stanu nameštaj kompletan za kuhinu. Zato što je zet viši i njemu odgovara da nije 80, nego 90. Vi nacrtajte šta hoćete. I onda su pitali, no, gde si to kupila? Zato što ima nestandardnih nekih. Ovde polica, tamo vrata, tamo ovo, ono. Prosto, to sam naučio kod tate u Bačvarskoj radionici. Jer oni su od jutra do sutra bili na poslu. Ja kad dođem iz škole, kod kuće nikog. Pravac u radionicu, tamo se na ražnju okrene i komad šunkice, kobasice i to. I da mi u ruke neki alat i tako, to je to bilo. O, pa sad smo otkrili o Joci Adamovu sem da je kompozitor, dirigent, aranžer i vrhunski muzičar i vrhunski stolar. Ne, mislim da sam u tim hobisti obradi drveta i obrade i metala da nisam loš.
neću da se hvalim mnogo, ali majstori kad su dole u bivšem stanu, dok nismo u kuću došli, pita, ko je ovaj plakar napravio? Prolazi tu, vidi se samo zid, ne vidi se ništa. Odjedan put on zaključi da su tu vrata. Ko je to uradio? Pa ja. Pa ne, ne, ne. Na Hvaru isto imali smo kuću i čeka majstora tamo. Mi nemamo, odemo tamo na 2-3 nedelje godišnji odmor, vraćamo se. To što se uradi tamo, ova godina je gotova. Čeka majstora, nikako da dođe da nabije na 50 metara kamenog zida. I on nešto snima, boga mi to, bome je to kruto, to znači teško, nije to lak posao, tvrdi pazar. I ja mislim, šta ovo, ono, ja sam otišao da vidim kako rade zidari u nekim drugim zgradama, snimim ceo postupak, uzmem kamiondžiju, poručim da donese 2-3 kamiona toga. Ja sam napravim, supruga mi je pomagala da pridrži nešto, napravim i kad dođe ovaj majstor da tvrdi pazar, zid napravim. Ko vam je to uradio? Pa ja, pa nije to nikakav posao. Poludio kad sam rekao, nije to nikakav posao. Pa to poređaš kamenje, malo tu maltera, malo ovo, ono, malo zašaluješ. Poludio, čovjek više nije došao u naš kraj. Ali tih 50 godina braka i po ovom što ste sad rekli, žena mi pomogne da za čas napravimo kameni zid. Znači, od 50 metara. Imali ste saradnika kroz ceo život, jel? Pa jeste, ona nije bila naročito preduzimljiva, ali je bila dobar saradnik, izvršilac za radni zadataka. Imate neverovatnu energiju. Kažu da još uvek vozite bicikl do centra Novog Sada. Da, da, to nije problem, to je zadovoljstvo, tako da. Volim i brzu vožnju, naplaćao sam se i kazni, ali malo sam se tu primirio. Ne zato što sam nestabilan, nego ta disciplina u saobraćaju je zaista bitna. Je li dan danas kad prođete kroz Novi Sad, ljudi vas zaustavljaju i kažu naš je oca? Da, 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 da. Pa puštajmo preko reda da idem, ja to ne volim. Nikad to nisam koristio zato što sam medijska ličnost, da ja sad tu ne poštujem ljude koji su došli na vreme i nije to vi to za 5 do 10 minuta uradite pre ili kasnije, nema veze. Još nešto, ja radim mnogo tih festivala, kao što sam i rekao, i tih dečijih. Ja bih mogao da pošaljem tim da naprave te pripreme, audicije i sve to, ali to sve nekako liči na tezgu. Poštuju i ti direktori škola i nastavnici da ja lično dođem. Da ja se tu upoznajem sa tim klincima, ja ih isprobam kako pevaju, dajem savete, malo iskorepetiram. I znači ja idem nekoliko puta do njih pre nego što se festival desi. I onda to sve, to onda nije to neka tezga, sad neki koncert za decu, ma dobro je to za decu. Mi smo kroz tobogan lansirali i utvrdili pravilo da deca mora da ima najbolje. Kod odraslih možete neku grešku i da obrazložite i da nije ni bitno. Deca mora imati najbitnije, najbolje. I to kad ja odem, kad tako pripremim festival, taj festival ima dušu. Tu svi koji dođu, svi su zadovoljni, ko pobedi, ko ne pobedi, prosto imaju doživljaj. Da. A vole da im čika i oca dođe. Moram da vas pitam, koliko ste kompozicije uradili? Ili ima neka statistika? Pa ne znam, ja sam bio nemaran prema svom učinku. Neko je, ja znam, spominjao sam Joco Ristića, on je tačno znao koliki broj ovakih, onakih emisija, stotine i stotine, šta je režirao. Ja sam to pisao, ali kad su trebali da mi dodele februarsku nagradu grada Novog Sada, to onako baš je najznačajnija nagrada u Novom Sadu, onda sam trebao da pripremim i kad sam konkurisao za nacionalnu penziju, kako se to zvalo, trebao sam da malo što više tih podataka. I moja supruga se javila u Sokoj da pita tamo za neke moje. Pa slušajte, ono što ja ovako na brzinu kad je ukucalo u kompjuter, nešto preko 1500 numera je prijavljeno, a ja sam bio i tamo nemaran. Ono, prijavim kad prijavim. Ko zna koliko je toga, pa na dnevnom nivou se radila.
Eto, koliko je pesama koje danas slušamo, a ne znamo da je ispod toga potpis Joce Adamova. Hvala vam na ovom razgovoru. Oda smo polako za Beograd, a ja znam da ćete, vi ćete sad na bicikl pa u Novi Sad. Idem da kupim hleba. Hvala vam puno na energiji i na ovom divnom Hvala vama također. Sve najbolje želim.